velika je to muka. Ljudima u dvor kad se ulazi i kad se otimaju imovine, znači pokretna imovina, misli se na traktori, na gorivo koje se vadi iz traktori i policija se obavesti, međutim od toga nema ništa. Od kad je to tako? Od jesenos, se tiče... Od jesenos. Da? Od jesenos. Ajde, Šope, da te čujemo. Pa negde oko tovar mesec meni su prvo skinuli akumulator od traktora. I ove godine, u stvari pred zimu su skinuli alanser od traktora. A traktor je bil pod šup, sve u dvor. I oni su dolazili uveče, noću, u koje vreme to, sigurno oni najbolje znaju, kasno to, a to je bilo, imali smo valjda Zvezda i ne znam koji, još su igrali na televiziju, sam gledala utakmice. Sutra dan se probudim, če idem za, u poljoprivredu da radim. Kresnem da upalim traktor. Neće? Neće. No, rekao, šta je to? Zovem drugara jednog u Krupac, automehaničar, rekao bi, molim te, deve, nešto ne, kao kontakt nemam. A nema koji? Uopšte se ne mogu setim. Nema ni niko i doma. Ne mogu se setim odmah. Nema nikoga. Da, mi je skinul alanser. I ja slučajno pogledam, kad pogleda, nema ga alansera. Zovem miliciju i oni rekao se kada je, u toku dana će dođemo, počeo sam, dao sam broj telefona, sve, i on kaže, u stvari taj koji je radi u miliciju na, dobro, na prijem, kaže, doći će oni u toku dana. Dođoče ženska i muškarac, pogledaše, rekao, daj, rekao da vidimo, rekao da preduzimo. Nisam znao još ko, kume, šta je sve nastalo u selo. I milicioner mi kaže, pa to kažem, pa gde, pa rekao da evo ovde, tu gde, tu je rekao stajal traktor. Ma kaže, nije moguće. Pa kako nije moguće, rekao. Prošli put kad sam izvao, akumulator ukrada se. Sad dalan se. Sljedeći put, rekao, oni će iskaraju traktora. Ceo traktor. Pa nego. I on meni kaže, ništa se ne sekire, ima posebna ekipa, neka posebna ekipa, oni će da dođu. I ništa od tada? Ne, dođeše ženska i taj milicioner i ništa. Samo pogledaše kaj je sve prijavljeno ovo, ono. Rekao, dobro, ajde. I nema, kažu, u stvari kažu da će dođu sa ekipu. Ništa, nema dan, dva, nedelju dana proizdoše i ja se nadignem i u Supote. I na kapiju, šta je dečko bilo, rekao bi te kajte kada prijavim, rekao, mnogo počeše da kradu. Umeđu vremenu, na to su ukrali akumulator. Ja nisam to znao. Na Srbu razbili njemu i benzin, i rakiju, i ne znam tamo još, krompire, pasulj, mast. I razgovaramo tako, rekao, kaže će dođu oni ponovo. I od tega i nema nikoj, niti se javljaju, niti...